To nam nije prva akcija. Mi imamo nekoliko akcija koje smo izveli u selu i zahvalni smo gradonačelniku i direktoru vodovoda koji nam obilno pomažu. Ako smo malo selo, dosta se ulaže. Nasipali smo do groblja, sad renoviramo salu, menjamo ovaj vod, onda ide asfalt, tako da imamo puno akcija i drago mi je da se u ovom malom selu dosta ulaže i to košta, mora da znamo. Mi imamo, ako smo malo selo, imamo i park tu, imamo još mnoge stvari koje uradimo i šta nam zatreba, mi uvek od njega se obratimo, nikad nas nije vratio. Tako da smo puno zahvalni Vladanu Vasiću i iz Takopi, sad je Zoran tu za nas zadužen, dosta nam i on pomaže, direktor vodovoda. Imamo jedan veliki problem, imamo ogromnu školu i plac od 70 stari gde krov propada i sad želimo, razgovarali smo sa gradonačelnikom da neko dođe da ili otvori neku firmu ili starački dom da to ne propadne, jer to je rađeno godinama i šteta je da ne propadne. To je ogromna prostorija, okolo zelenilo, pravi raj.